Dobar dan. Danas je 26. avgust 2021. godine i želim da vam prenesem neke osnovne vesti u vezi COVID-a u Kamberi. Kambera je zabeležila 14 novih lokalno stečenih slučajeva COVID-19, pa je ukupan broj infekcija u našem gradu trenutno 190. Svi osim jednog od novih slučajeva bili su u karantinu tokom čitavog svog infektivnog perioda i svi novi slučajevi su povezani sa drugim poznatim pozitivnim infekcijama ili lokacijama izloženosti. 12 od 14 novih slučajeva su članovi domaćinstava prethodnih slučajeva. 9 osoba zaraženih virusom je u bolnici, a 1 osoba je na intenzivnoj nezi. Glavni ministar ACT-a, Andrew Barr, rekao je da se jedan slučaj koji je zarazan u zajednici smatra relativno niskim rizikom. Svi ti slučajevi su povezani, a 13 od tih 14 slučajeva je bilo u karantinu tokom celog svog zaraznog perioda, rekao je gospodin Barr. Samo jedan slučaj bio je nesvesno zarazan u zajednici veoma kratko vreme i smatra se niskim rizikom, potvrdio je on. Zato hvala onim ljudima koji su ispravno radili i time napravili veliku razliku u našem odgovoru na čitavu zdravstvenu situaciju. Gospodin Barr je potvrdio da je danas 9 osoba u bolnici sa COVID-19, a 1 je još uvek na intenzivnoj nezi i u kritičnom stanju. Zamjenica glavnog zdravstvenog službenika u Kamberi, dr. Vanessa Johnston, rekla je da sada postoji preko 420 lokacija izloženosti i oni su rašireni po celom ACT-u, po celoj Kamberi. Zato vas molimo da budete u toku sa ovim lokacijama i često proveravate na web stranici ACT Health, rekla je doktorica Johnston. Zadovoljstvo mi je da vas obavestim da preko noći nije bilo dodatnih slučajeva povezanih sa oblasti invaliditeta ili Centrom za rano učenje Bright Bees, zbog toga što su ti slučajevi bili prethodnih dana objavljeni. Ako ste bili na nekoj od ovih lokacija, tokom identifikovanih datuma i vremena, molimo vas da se testirate. Zdravstvene vlasti saopštile su da će hiljade kamberaša koji su otišli u karantin kada je epidemija počela 12. avgusta biti pušteno sutra, nakon što su završili svojih 14 dana izolacije. Gospodin Barr je juče obavestio moguće izmene ograničenja kretanja u ACT-u, ali je danas rekao da će te promene biti saopštene posle sastanka sa zdravstvenim vlastima i taj sastanak treba da se održi večeras. Gospodin Barr je rekao da zatvaranje koje treba da bude okončano 2. septembra neće biti skraćeno. Znači, od danas, četvrtka, 26. avgusta, još čitavu sedmicu ćemo imati ograničenje kretanja. Neće doći do značajnog ublažavanja ograničenja. To će ići korak po korak, polako napred i takva situacija će se nastaviti do proleća, rekao je gospodin Barr. Moje ime je Vesna Cvjetićanin i ja vam evo ponekad po koji dan donesem najnovije vesti u vezi COVID-a u Kamberi.